Tema sljedeće gorske pesme koje ćemo imati prilike sad da čujemo. Izvolite. Kao što sam i najavio, pred nama je tema vrlo važna i za mlade, i za one u srednjim godinama, i za one starije. Kako se podržati u tim posljednjim vremenima? Šta znači velika borba? Koje su iskustva koje su reformatori imali i šta mi možemo izvući kao popu danas? I svega toga. Najprej pozdravljam sve prisutne, drago braći i sestre, dragi prijatelje, dragu decu. Mislim da je zaista veoma važna ova tema. Ja se nadam da svi imate veliku borbu. Postoji neko da nema ovu knjigu u svojoj kućnoj biblioteci? Ne vidim nijednu ruku. Da li ste svi pročitali ovu knjigu? Ja vjerujem da će mi onda biti lakše da iznesem ovu temu. Dok ste pevali ovdje, meni je došla jedna misao. Kad prodajete knjigu Veliku borbu, kako je reklamirate? Neko ko prodaje knjigu. Ne znam, evo, Bata, ti imaš iskustva s tim stvarima. Kako reklamiraš ovu knjigu? Jer ljudi ne znaju, šta im kažeš? O čemu govori ova knjiga? Ja obično kažem da je to prva knjiga koju sam pročitao i da na mene ostavila najveći utisak. Jednostavno sam bio potpuno ispunjen od početka do kraja. Nisam mogao da verujem da je takva knjiga došla u moje ruke. I osjetio sam potrebu ovako nekršten, znači dobro po dan nisam bio kršten tu knjigu. Sam to pročitao i da širim tu knjigu. Uzeo sam druge knjige od brata Esena, on tada bio misionar. I osjećao sam se srećnim zato što sam čitao i druge knjige su mi ispunjavale osvjetljenje i vidio sam tu jednu istinu koja me jednostavno potpuno ispunila da ne mogu to da sakrim. Jednostavno kao onaj talenat, jednostavno da širim taj talenat, da i drugi budu srećni kao ja. Ja sam stvarno bio presrećan, zato što sam pre toga bio u jednom potpuno suprotnom stanju, a sada sam bio presrećan, znači to je za mene nešto što je radosna vest. Znači Biblija je velika borba, pogotovo sad posle 22 godine, to je vreme da treba najviše da se širi velika borba. Hvala, Bata. Ja kad sam bio u najvećim iskušenjima, ja sam baš tad čitao ovu knjigu. Meni je ova knjiga dala snagu da izdržim ta, za mene, strašno iskušenje. Kad sam čitao ova iskustva koje su imali ovi ljudi, mene je to ohrabrilo. I meni je dalo snagu da izdržim do kraja. Hvala Bogu. Ajde najprije da vidimo koji je cilj ove knjige. O čemu govori ova knjiga? Ovo su citati iz Duha proroštva. Da prikaže prizore velike borbe između istine i zablude. Da otkrije prevare sotonine. Da pruži pravo rješenje velikog problema zla. Da rasvetli poreklo i kraj greha. I napokon, da pokaže svetost i nepromenjivost Božjeg zakona.
Pogledajte samo koliko stvari. I sestra White šta piše? Ona kaže da ova knjiga, to je njena želja i molitva, da spase duše od sile tame i da imaju udjel na srcu svetijeh u svetlosti. Veoma važna knjiga, osobito za današnje vreme, za vreme posljedka. Vidjet ćemo zašto je važna knjiga. Ja se nadam da sljedeći put kad prodajemo ovu knjigu, da ćemo je drugačije reklamirati. Evo neki citati iz duha proročja iz ove knjige. Kaže, iz ovih zapisa može se vidjeti slika borbe koja je pred nama. Znači, možemo znati šta nas očekuje. To nije sakriveno od nas. Možemo vidjeti razotkrivene zamke Sotonine i opasnosti koje treba da izbjegavaju oni koji žele da budu bez mane kad Spasitelj dođe. Znači, kad proučavamo ovu knjigu, imamo sliku šta nas očekuje. Kakva nas borba očekuje. Kakvi treba da budemo da bi izvojevali pobjedu nad grehom. U posljednjoj velikoj borbi Sotona će se poslužiti istom taktikom. Isti duh, istim ciljem, kao i u svim prošlim vekovima. Zar nije dragocena ova knjiga? Sve je isto. Ista taktika, isti duh, isti cilj, kao što je ranije radio. S tim što će njegove zamke biti prepredenije i odlučnije. Ova nam knjiga može mnogo toga pomoći. Pogledajte što kaže Biblija. Što je bilo, to je sada. I što će biti, to je već bilo. Jer Bog povraća što je prošlo. Isti pisac kaže, što je bilo, to će biti, što se činilo, to će se činiti i nema ništa novo pod suncem. Iz ovih zapisa možemo naučiti sve ono što nam je potrebno za onu borbu koja nas očekuje u budućnosti. Peto svjedočanstvo. Bog je otkrio šta će se dogoditi u posljednjim danima da bi se njegov narod mogao pripremiti da opstane usred te strašne oluje sveopšteg protivljenja i gnjeva. Znači, mi možemo vidjeti, kad čitamo ovu knjigu, kako da opstanemo, kako da se pripremimo da bi mogli opstati u toj borbi. Ja sam razmišljao o Avramu, kada je žrtvovao svoga sina. Kažem, da li bi ja to uradio? Da li imam takvu veru? Da li imam veru Avramovu? Da li imam takvo poverenje u Boga? I mi, kad čitamo ove izvještaje, moramo sebe ispitivati. Da li sam ja pripremljen za ovu borbu? Da li imam takvu veru kao što imao, ne znam, Luter, Hus, Jeronim i drugi borci? Jer ja moram da se pripremim, moram da obavim tu pripremu da bi mogao opstati u to vreme. Interesantan citat. Pokažite ljudima u kome se delu proročke istorije nalazimo. U kom delu proročke istorije se nalazimo danas? Da li neko može da nam kaže? Mi treba da pokažemo ljudima. Mi živimo u tom i u tom proročkom periodu. To i to treba da se desi. To i to nas očekuje. Kako ćemo im pokazati ako mi sami ne znamo u kom delu proročke istorije se nalazimo? Ne možemo im. Tako da trebamo poznavati proročanstva. Ova knjiga nam veoma može pomoći tome. Vidjet ćete. Evo, ja bih najprije htio sa Martinom Luterom da počnem. Najistaknutiji među onima koji su bili pozvani da crkvu iz tame, izvinite malo, ne pričam najbolje srpski, iz tame papstva izvedu na svetlost čistije vere bio je Martin Luter.
sam protiv svih. Najistaknutiji reformator. Luterova misija je i naša misija. Vidjet ćemo zašto. Evo malo o Martinu Luteru. Morao sam da skratim. Ja sam imao jako puno slajdova ovdje. Braća su me zamolili da skratim. Ovo su velike teme. Ne možemo sve obuhvatiti. Njegov život i tako dalje. Ali evo započnemo od ovog perioda. Kad je jednog dana Luter bio u univerzitetskoj biblioteci, on je naišao na jednu Bibliju na latinskom jeziku. Ne zaboravite, on je živeo u mračnem srednjem veku. On je živeo u periodu, onaj koji je opisan, 1260 godina ili dana. Nikada ranije nije vidio takvu knjigu. Vidite, Biblija je bila veoma retka. Čak nije znao da ona postoji. Sada je prvi put vidio celu Bibliju. I kad je počeo da čita tu Bibliju, kaže da je njegovo srce ubrzanim pulsom i uzdrhtalim, znači srcem, čitao reči života. I šta je na kraju rekao? O, kad mi Bog dao jednu ovakvu Bibliju. Da li je Bog uslišao njegovu molitvu? Uslišio je. Svaku iskrenu molitvu Bog će uslišiti. Kucajte i otvorit će vam se. Znači, kada je počeo da čita Bibliju, da istražuje Božju reč, Luter je uvideo svoju grešnost. Uvideo je sebe u pravom svetlu. Počeo da osjeća krivicu u svom srcu za greh. I sad se kod njega javila želja da se oslobodi tog greha. I sad, zbog te želje da se oslobodi tog greha, on stupa u manastir da se posveti monaškom životu. Kako je pokušavao da se oslobodi od tog greha? Sopstvenim delima. Nije znao istinu. Nije poznavao Bibliju. Ja verujem da i danas postoje mnogo ljudi koji pokušavaju na ovaj način da se oslobode od greha. Vidjet ćemo da li je Luter u tome uspeo. Vodio je strog život, nastojeći da rđave sklonosti svoje prirode iskoreni postom, nespavanjem, bičevanjem. Tako su ga učili. Ovo je nauka papstva. Ili pokora, kako oni to zovu. Šta je hteo onda postići svojim delima? Oproštaj i mir. I šta je osjećao posle toga? Opet krivica za greh. Uvideo je da ovo ne deluje. Ovo mu ne pomaže. Vodio je strog život, postio je, mučio se, nije spavao, bičevao se, svašta je učinio da sebe načini pokornim, poslušnim. Nije uspevao u tome. Nije taj način na koji se čovjek može osloboditi od greha. I sad po Božjem proviđenju Luter je posjetio Rim. Zašto? Da mu otvori oči. Lutere, sad ćeš ti vidjeti pravi karakter Rima. Sad ćeš ti vidjeti bezakonje koje je vladao Rimu. Među sveštenicima tamo. A ja ću ti pokazati kako se ti možeš osloboditi od greha. I kad je Luter otišao u Rim, Papa je u to vrijeme izdao jedan novi dekret koji je obećavao da će svi oni koji se, jel tako, popnu na te Pilatove stepenice, koje su nekim čudom došle u Rim, da će dobiti oproštaj. I Luter kao pobožan čovjek, jel tako, počeo da se penje stepenicima. Zašto? Pa hoće čovjek, traži da mu se gresi oproste, traži mir.
I kaže ovdje da se Luter pobožno penjao uz te stepenice. I odjedanput je začuo jedan glas. Vidite, kada je čovjek iskren, pa makar i u zabludi bio, Gospod će mu se javiti. Iskren u zabludi. I šta mu je rekao? Taj glas kada je čuo. Pravednik će od vere živ biti. Drugim rečima, izvinite, Lutere, ne može se osloboditi na taj način na koji ti pokušaš da se oslobodiš. Koji je taj način na koji može da se oslobodiš? Jedino verom u Božje obećanje. Vidite, ovo je papska religija. Papstvo uči ovako ljude. Zato je narečeno tamnica svih ptica mrskih i nečistijih. I sad Luter, posramljen, uplašen, skače i beži. On napušta Rim. On se odvaja polako od Rima. Pogledajte, okrenuši svoje lice od Rima, okrenuo je od njega i svoje srce i prekinuo svaku vezu sa papskom crkvom. Ljudi iz Vavilona ne znaju ove istine. Ako ih pitate kako da se oslobodite od greha, ne znaju vam reći. Možda ćemo kazati ove slične metode koje su papisti radili. Kada je Luter čuo one reči, kad se penjao onim stepenicama, da će pravednik od vere živ biti. Da li je Luter bio pravednik tada? Da li je Luter bio pravedan? Još uvijek nije bio pravedan. Šta čovjek treba učiniti da bi ga Bog nazvao pravednim? On treba da prizna grehe svoje. Luter je uvideo svoje grehe. Prvo mora da uvidiš svoje grehe. A onda i da ih priznaš. Evo pogledajte. Da. Samo još pre toga nešto hoću da vam pomenem. Ovaj anđeo, četvrti, ima jednu vez za ovaj svet. Slično delo kao Luterovo. Luter je napustio Rim. Polako je napuštao Rim. Jer nije mogao tamo da nađe spasenje. Oproštaj greha tim njihovim metodama. Četvrti anđeo šta kaže? Iziđite iz nje, narode moj, da se ne pomešate u grehe njezine i da vam ne naude zla njezina. Naša je dužnost da pozovemo ljude da izađu iz Vavilona. Ali kada? Kada imamo iskustvo koje je Luter imao, mi moramo najprije izaći iz Vavilona. Mi moramo znati šta znači biti pravednik pred Bogom. Kako se postaje pravednik? Ove crkve iz Vavilona ne znaju to. Nije dovoljna teorija. Dolazi čovjek od nas i kaže, častove, kako da se spasim? Ja sam grešan čovjek, imam problem sa grehom, čitao sam Bibliju, uvidio sam svoje pravo stanje, kako da zadobijem spasenje? Hoću oproštaj i mir. Šta ćemo mu reći? Kako ćemo odgovoriti? Ako nemamo iskustva, verujte, neće dobiti pravi odgovor. Neće dobiti pravi odgovor. Kako možete kazati nešto što nemate? Nešto što niste iskusili, nešto što ne znate. Istina nije teorija. Istina je praksa. Moraš to doživjeti, moraš iskusiti, moraš znati što je spasenje. Pa tek onda govoriti ljude. I tek onda možeš da govoriš, izađite iz nje, narode moji. Znači, kako ljudi mogu postati pravednici? Kako da se oslobodimo od greha? Kako nas Bog naziva ako iskreno priznamo svoje grehe? Pravednici. Kako
Zato što će nas on očistiti od svake nepravde. Veoma važan stih 1. Jovanova 1.9. Ako priznajemo grehe svoje, Bog je veran i pravedan, Bog ne laže. Ako priznaješ grehe svoje, šta kaže Gospod? Ja sam veran i pravedan, ja ću ti oprostiti tvoje grehe. I šta kaže dalje? I očistit ću te od svake nepravde. Šta to znači? Ti ćeš postati pravedan. Kako možemo da postanemo pravednici? Pa pogledajte koliko je to jednostavna stvar. Da li je lako da se prizna greh? Na rečima veoma lako. Gospode, oprosti mi, ja sam pogrešio ovo ili ono, i ustajemo i ja se odmah svađam tamo sa nekim. Jer mi je Gospod oprostio grehe. Tu se mora voditi jedna unutrašnja borba. Sjećate se proroka Ilije, kad se molio da padne kiša. Moli se jedanput, šalje svog slugu, sluga dolazi sa izvještajem, šta kaže? Nema ni oblačka. Opet se Ilija moli, opet šalje svoju slugu, nema odgovor na molitvu. Opet treći put ide, opet nema odgovor na molitvu. Nema nikakav nagoveštaj. Kiša je simbol poznog dažda. Nema ni oblak. Nema nagoveštaja da ti je molitva uslišena. Da li se Ilija obeshrabrio? Nije. Ilija se i dalje uporno molio. I 4. put se moli, šalje slugu, nema ništa. I 5. put se moli, opet šalje slugu, opet nema ništa. Kao Jakov, neću te pustiti dok mi ne blagosloviš. Šta kaže Elena White u tom nadahnutom izvještaju? Kaže, dok se je Ilija molio, on je preispitivao svoje srce. Da li ima nešto u njemu čim je obeščastio Boga? Kaže, što je više ispitivao samoga sebe, sve je manji bio u svojim očima i u Božjim očima. I kad je došao do te pozicije, vidite kakva borbu moramo voditi mi u molitvi. Ne samo onako rečima, Bože, oprosti nam moje grehe i ustajemo. Nepromenjeni. On se borio u toj molitvi. I kaže, kada je Ilija došao do te tačke, da sebe izgubi iz vida, a da svu slavu prepiše Bogu, tada je došao odgovor na molitvu. Ide sluga i kaže, vidim jedan mali oblačak, to je bilo dovoljno ili. Ide veliki dašt, ide pozni dašt. Moramo imati to iskustvo, draga braći i sestre. Nije lako da se prizna greh, jer smo mi po prirodi grešnici. Sa druge strane, čovjek se ne može pokajati sam po sebi. To nije u njegovoj moći. Pokajanje dolazi od Boga. Pod uslovom, ako mu se ne suprotstavljamo. Dobro, to je druga tema. Znači, evo, ovo je način kako se čovjek oslobađa od greha. Ovako trebamo učiti ljude. A ne onako kako je papstvo učilo ljude. Pokora, bičevanje, nespavanje, post, ne znam šta sve ne. Penjenje po te stepenici, šta ja znam. I ništa to Luteru nije pomoglo. Idemo dalje. I sad, u to vreme Luterovo, uz dozvolu pape, nuđene su na prodaju oproštajnice za greh. Ako neko kupi tu oproštajnicu, ali tako, za novac, njemu su gresi oprošteni. Ne samo one koje je činio, nego i one koje će činiti. I kad je Luter video ovo, ali tako, počeo je protest. Luter nije ćutao. Zamislite, sam protiv svih. Luter je protestovao protiv ovoga. Moje pitanje, da li se je papstvo danas promenilo?
Nije. Papstvo se nikad ne menja. Nikad. Da li je ono promenilo ovo stvar, ove oproštajnice? Ja sam pročitao na internetu da je godina 2015-16 proglašena za godina indulgencije ili oproštajnice. To i danas važi. Je li neko protestovao? Gdje su savremeni Luteri? Papstvo se ne menja. Tad je počeo protest. Pošto je Tetzel i dalje nastavljao sa svojom ovom trgovinom, Luter je odlučio da najenergičnije protestira. I kad je rešio da postavi onih 95 teza? Znao je da je 31. oktobra dan svetih, veliki praznik. Dolaze puno ljudi, on se nije sakrivao. I on je napisao 95 teza i stavio ih je na vrata crkve u Wittenbergu. Da svi mogu vidjeti. Znači, Luter je protestovao. On je javno razotkrivao gadosti papstva. Pogledajte dalje. Njegove teze privukle su sveopštu pažnju. Nastalo je veliko uzbuđenje na univerzitetu i u celom gradu. I šta? I kaže, za nekoliko dana po celoj Nemačkoj, a za nekoliko sedmica odzvanjala su kroz ceo hrišćanski svet. Zar nije ono glasna vika ovo? Mene ovo podsjeća na glasnu viku. Da li je protest završen danas? Nije završen. I nikad se neće ni završiti. Evo, vidjet ćemo, imamo neke citate. Predstojeći događaj. 31. oktobra ove godine navršavaju se 500 godina od kada je Martin Luther zakovao ovih 95 teza na vratima univerziteta u Wittenbergu protiv izopačenja katolicizma. 500 godine. Prošle godine papa je bio u Lund, jedan grad u Švedskoj. Zamislite, koje lukavstvo, koja prepredenost. Dolazi da proslavlja praznik. Znate što kaže velika borba? Kad je papstvo nemoćno, on se koristi kako? Lukavstvo i obmanu. I dolazi, prisustvuje, proslavlja, izvinjava se svima. Pa sam čitao da je 2015. godine kada je posjetio Češku, izvinio se onim husistima, sledbenicima Husa, za sve ono što je papstvo činilo u to vreme. Što mislite? Da li se je papstvo promenilo? Papstvo se ne menja. Koristi sva sredstva, sva lukavstva, sve obmane da pridobije, da prevari, da izlaži i tako dalje. Oni koji budu praznovali taj dan izjavit će da je reformaciji došao kraj. Vi možete slušati, ja sam slušao kako luterani govore da je reformaciji došao kraj. Kaže, ako je došao kraj reformaciji, onda zašto protest? Zbog čega postoje protestanti? I protestantizam je na granici iščezavanja. Ovo je veliki nastan. Nemojte misliti da je ovo šalaš, ovaj događaj koji nas čeka. Nemojte se obmanuti. Evo, ja ću vam pročitati jedan citat iz Velike borbe. Kao u prošlim vekovima i danas postoji sklonost da se prime ljudske tradicije i teorije. Oni koji iznose istinu za sadašnje vreme ne treba da očekuju da će naići na bolji prijem nego reformatori u ranijim vekovima. Velika borba između istine i zablude, između Hrista i Sotone, sve će se više zaoštravati. Nema kraj protestantizma. Do kraja svetske istorije. Nemojte se varati da je došao kraj protestantizma.
Do kraja svetske istorije će se ova borba odvijati. Izjavljivat će tamo. Gotovo je, nema više protesta, kraje. Čitao sam da planiraju dva dokumenta nekada potpišu, možda će i više, mi to možda neke stvari ne znamo. Vidjet ćemo šta će biti. U svakom slučaju, ovo je jedna velika opomena za nas. Znači, protest nije završen. Protest će trajati do kraja istorije ove zemlje. Toliko o tome. Pošto je vreme kratko, ne možemo dugačko o ovoj temi. O Luteru se može mnogo govoriti. Luter je predstavnik onih ljudi, po meni, koji će ići po sudnicama i koji će se dočiti carevima i svim tamo glavarima, jer ne možeš na drugi način prići do njih. Čitajte to poglavlje Luteru, vidjet ćete šta nas očekuje, kako trebamo da svjedočimo, kakve borbe je Luter vodio, sam sa samim sobom, i kako je opstajao u toj borbi. Ja bi nešto o razorenju Jerusalima. Morao sam da skratim puno citata, ja se izvinjam, tako da ne mogu od početka sve da počnem, ali evo, mislim da ćemo to ipak povezati. Jedno proročanstvo, Otkrivenje 13.2 glasi: I zver koju videh bijaše kao ris i noge joj kao medveda i usta njezina kao usta lavova. I dade joj zmija, ovo je važno, silu svoju i prestol svoj i oblast veliku. Kad se ovo desilo? 538. godine. Papstvo je dobilo vlast. Rim je dao vlast papstvu. Pogledajte sada. Još jedno slično proročanstvo. Ovi jednu volju imaju, Otkrivenje 17. poglavlje, i silu i oblast svoju daće zveri. Kada će se to desiti? Papstvo je dobilo vlast 538. godine, izgubilo je 1798. godine. Koliko je taj period? 1260 dana ili 42 meseca ili vremena i pol vremena ili 3,5 godine. Ne slučajno je to tako napisano. Istorija se ponavlja. Papstvo ponovo stupa na scenu. Opet će vladati koliko? 3,5 godine. Opet isto. Istorija se ponavlja. Nema ništa novo pod suncem. Papstvo ponovo dobija vlast. Ovi jednu volju imaju i silu i oblast svoju daće zveri. Čitajte istoriju papstva od 538. godine do 1798. godine. Vidjet ćete šta će se dešavati iz ovih 3,5 godine, kad dođe ponovo na vlast. Imamo izveštaj mi ceo. To će se sve dešavati. Pogledajte šta kaže duh proroštva. Ko je to što će svoju oblast dati ovoj sili? Protestantizam. Neverovatno. Ona je na to postaknuta silom iz bezdana. Protestanti će dati silu i vlast papstva. Oni koji su protestovali protiv papstva, neverovatno, čovjek da se prosto čudi. U kakav mrak su ljudi zapali. I sad ne prave razliku pomeđu istine i zablude. Pomeđu pravde, između pravde i nepravde. Sad ovih 42 meseca, za vremena i za povremena, moram da požurim. I za ove 3,5 godine, to je jedan isti period. Istorija će se ponoviti. Ja sam rekao, izučavajte ovaj period. To nas očekuje. 3,5 godine papske dominacije opet će se ponoviti. U kratkim vremenskim razmacima. Pogledajte dalje šta kaže duh proroštva. Mnoga proročanstva ispunjavaće se u kratkim razmacima. Ono za što je bilo potrebno 1260 godine, sad će za kratko vreme se ispunjava. Mnoga proročanstva. U kratkim razmacima ispunit će se. Hristos je u sudbini Jerusalima gledao simbol sveta okorelog u neverovanju i pobuni. Proročanstvo koje je izgovorio imalo je dvostruko značenje.
Ono se odnosilo na razorenje Jerusalima, a isto na šta? Na strahote posljednjeg velikog dana. Dvostruko značenje. Što je bilo? Opet će biti. Nema ništa novo. Mi iz istorije možemo saznati što nas očekuje. Kakva borba nas očekuje. Kako da se pripremimo za tu borbu. Sve možemo saznati. Ova knjiga Velika borba ima veliku moć. Ja verujem da će je drugačije reklamirati sada. Ovu knjigu. Strašnom svršetku prethodit će jasni i očevidni znaci. Čas strave i užasa doći će iznenada i brzost. I Spasitelj je upozorio svoje sledbenike. Kada, dakle, ugledate mrzost opušćenja, koji stoji na mestu svetome, evo na drugom mestu moramo požuriti. Luka to još jasnije kaže, kad vidite da Jerusalim opkoli vojska, tada koji budu Judeji neka bežu u gore. I koji budu u gradu neka izlaze napolje. I koji su napolju neka ne ulaze u njega. Da li ovo proročanstvo ima dvostruko značenje? Da li ovo proročanstvo važi za naše dane? Ajmo da vidimo. Čitamo u to vreme. Kada idolopokloničke zastave Rimljana budu probadene u svetu zemlju, tada Hristovi sledbenici treba da potraže spas u bekstvu. Kada ugledaju znak ovog upozorenja, ne smeju oklevati. Trebalo je reagovati bez ikakvog odlaganja, ne samo u Jerusalimu, nego u celoj Judeji. I sad pogledajte, ako se neko slučajno zatekao na krovu, šta je trebao uraditi? Da li treba da siđe u kuću pa da uzme neke stvari, ne znam, mobilni telefon, pa ne znam, kompjuter, laptop, ne znam, neke stvari tako, pa hranu, hleb? Ništa, nije smeo da ulazi. Šta, mora je hitno da napusti. Ako je na polju bio, zamislite, pa tamo radiš, pa možda se i svučeš. Je li tako, vrućina, šta ja znam, radiš i sad, ne smeš, kaže ovde, ne smeš da ideš da uzmeš gornje haljine svoje. Šta su morali uraditi? Nisu smeli oklevati ni za trenutka. Morali su hitno da napuste. Pogledajte, morali su imati veru Avramovu. Avram je napuštio svoju porodicu i ne zna gde ide. Ili Lotovu veru. Beži u planine. Napuštaš, kuća tamo ostaje, ti ne znaš da ideš. Bez ičega ništa. Moramo imati takvu veru. Da li imamo takvu veru? Svako neka odgovori na ovo pitanje. Ako nemamo, tražimo. Gospod neće nikog ukoriti, svakome će dati. Jer kad dođe nedeljni zakon, moramo ovako postupiti. Jer Gospod je upravljao po svom proviđenju. Kaže da ni jedan koji je poslušao ovu zapovest nije poginuo. Ni jedan hrišćanin. Izlaze bez ičega i ne znaju gde ide. Vera Avramova. Idu u planine. Nemaju hleba, nemaju ništa. Može samo neku odeću. Može i nemaju gornji deo odeće. Idu. To je vera. To je vera Avramova. Nije daleko vreme. Pogledajte ovo proročanstvo. Kada ćemo slično prvim Hristovim učenicima biti primorani da utočište tražimo u pustim i usamljenim skrovištima, kao što je opsada Jerusalima bila od strane rimskih armija judejskih hrišćanima bila znak za bekstvo, tako će pretnja silom od strane naše nacije, misli se na Ameriku, u dekretu kojim se prinudno nameće obavezno svetkovanje papskog dana od odbora, biti upozorenje za nas. Tada će doći vreme da napuštamo velike gradove i tako dalje. Dvostruko značenje. Znači, kad se donese nedeljni zakon, šta? U planine. Ako do tada nismo napustili. I tada moramo imati kakvu veru? Avramovu veru.
Avramovu veru moramo imati. I sad je vrijeme da preispitujemo sami sebe. Da li imam ja takvu veru? Da li sam ja spreman da odjedanput napustim, evo sutra nedeljni zakon, dekret, ja momentalno izlazim iz grada. Pogledajte što kaže. Doći će do takve borbe i zbrke u gradovima, da oni koji žele da ih napuste neće više biti u mogućnosti. Da li vjerujete ovom citatu? Ne možete da napustite. Pa sami Jevreji vjerovatno ne bi dozvolili da ovi napuste. Pa znaju, postoji opasnost, možda će Rimljani opet da se vrate. Pa zatvorit će vrata. A tako, ne mogu da... I sad zamislite u to vreme. Oni koji su bili u Judeji ulaze u Jerusalim. Neverovatna zastupljenost. Suprotno od onoga što Gospod uči. I onda ih je ono strašno vreme nevolje zateklo iznenada. Znate li kad je prvi put Jerusalim bio opkoljen? Ali tako? Do druge opsade prošlo je 3,5 godine. I onda je bio uništen. 7 zala. Ja ne znam koliko je vremena, da li imamo vremena, Miša? Tu smo ne. Ja bih samo nešto i o Janu Husu. On je primjer onih koji će postradati za veru. Evo, brat Igor je imao tamo izvješće, bio u Češku, je li tako? Vidio si taj spomenik posvećen Janu Husu. Ja ću pokušati da ukratko nešto rečem. Kada je papstvo dobilo vlast, šta? Pogledajte ovaj donji citat. Božja reč je sve više padala u zasenak. I danas isto. Kad se donese nedeljni zakon, kad papstvo dođe na vlast, isto će se desiti. Božja reč neće biti popularna. Tad će se ispuniti ovo proročanstvo. I daću dvojice svoje svjedoke i proricat će 1260 dana ili 3,5 godine obučeni u vreće. Šta to znači obučeni u vreće? Istina nije popularna. I sad, u to vreme, Grgur VII, to je bio papa, izdao je dekret kojim je zabranio obavljene službe na narodnom jeziku. Vidite li, papstvo zabranjava bogosluženje javno, drugim rečima. Kad se ponovi ova istorija, kad papstvo dođe na vlast, ako niste na njihovoj strani, nemojte misliti, ako niste ušli u taj ekumenski sabor, da ćete imati slobodu da obavljate bogosluženje ovdje. Nema šanse. Papstvo se ne menja. Ono što je bilo opet će biti, istorija se ponavlja. Mi iz te istorije možemo naučiti što nas očekuje. Mi možemo vidjeti što nas očekuje. Ponovit će se i opet dekret, zabranit će se bogosluženje. Ne možete. Jedino ako pređete na njihovu stranu. Pogledajte, rimska crkva se sada prikazuje svetu kao miroljubiva. Obukla se u obličje pobožnosti, ali se nije promenila. Ona se još uvijek drži nauke koja je uvedena u mračnom srednjem veku. Papstvo je ono isto koje je vladalo svetom u danima reformacije. I kada je papa bio u Češku, i on se njima izvinjava. A mi čitamo da se papstvo ne menja. Karakter ne menja, papstvo je isto. Samo kaže, obuklo se u obličje pobožnosti, ali se nije promenilo. Ono se još uvijek drži te nauke. Ono kad dođe na vlast, opet će uraditi ono što je uradilo Husu, Jeronimu i drugim mučenicima. Njegova majka, kad ga je poslala za brak, ona se molila Bogu. Vidite, čovjek kad je iskren u molitvi, kako se Božja molitva. Slično se desilo Luteru. Njegovi roditelji su bili pobožni, njegova majka je bila pobožna. Oni su se molili za svoju djecu. I Bog je uslišao njihovu molitvu. Ova majka, kaže, nije ni slutila kako će njena molitva biti uslišena.
Nije ona znala da će Hus stradati za istinu, da će ići na sud, u zatvor, na kraju i na lomači da će dati svoj život za veru. Da li će postojati mučenici u onih 3,5 godina, kad papstvo ponovo dođe na vlast? Pogledajte. Iz ranih spisiša, kaže Elena White. Usput susrećemo jednu grupu koja također posmatra krasote ovog mesta. Pada mi u oči crveni obrub na njihovim haljinama. To su mučenici koji su za njega položili svoj život, kaže on, kad su ga pitali. S njime je jedno veliko mnoštvo dece koja isto tako imaju crveni rub na svojim haljinama. I deca će stradati za Hrista. Vidite kako nas vreme očekuje. Strašno vreme. Ono što je bilo, opet će biti. Nema ništa novo pod ovim suncem. Zato, braći i sestre, ja apeliram do sve vas da se borimo u dobroj borbi vere, da uz pomoć Božju možemo zadobiti pobjedu nad grehom. Tek onda, kad primemo tu silu, onda možemo i da pozovemo ljude da izađu iz Vavilona, je li tako? Onda možemo da budemo svedoci za Hrista, možemo i postarati za Hrista. Pogledajte, Jan Hus, još nešto ću napomenuti pa ću završiti. Evo, mislim da ima još malo vremena. U to vreme je bio razdor u crkvi. I danas postoji razdor u crkvi. Pravoslavna, rimokatolička, ne znam, luteranski i tako dalje. Titulu pape nosili su njih trojica u isto vreme i svaki se borio za prevlast. I sazvan je bio opšti sabor u Konstanci, to je jedan grad u Nemačkoj. I glavni cilj ovog sabora bio da se učini kraj razdoru u crkvi i da iskoreni krivoverije. Znači, ovaj sabor se održao od 1414. do 1418. godine. I kad su oni postigli saglasnost ili ekumenizam, šta se desilo? Oni su hteli da iskorene krivoverije. Zašto je bio sazvan ovaj sabor u Konstanci? Da se učini kraj razdoru u crkvi. Je li tako? I šta drugi cilj? Da se iskoreni krivoverstvo. Znači, rekli smo, 31. oktobra navršio se 500 godine i šta nas očekuje? Ekumenski pokret, ujedinjenje. Kad se to desi, šta? Mi znamo šta nas očekuje posle toga. Šta nas očekuje? Onda će razmatrati ko su jeretici, jel tako? I onda, na tom saboru su odlučili da spale Jana Husa. I onda možemo očekivati nedeljni zakon. U kom vremenu proročke istorije mi živimo? Braći i sestre, da li znate? Na kraju. Pred nama su veliki događaji. Nemamo biti u zabludi. I sad, pri kraju sam, kad su osudili Husa, šta su radili? Proglasili su za jeretika, samo da moment. I šta to znači? Treba da bude spaljen. Treba da bude ubijen. A pogledajte jedan citat iz Biblije. Pilat i Irod nisu razgovarali među sobom. Kad su se pomirili? Kad se to desilo? Kad? I šta? Kad se to desilo, šta se desilo? Raspeće Hristova. Odmah. Hristos je jeretik. I kad je Hus posljednji put izveden pred sabor, sa svih strana su se ljudi sakupili. Car Sigismund, koji mu je dao slobodu da dođe na tom saboru i obećao da ga neće papstvo progoniti ili ubiti i tako dalje, šta je uradio? I izdao ga, pa nije mogao da održi reč. Papstvo je na vlasti. Carevi su pod njegovom komandom. Samo je crveneo kad je Hus uputio svoj prst na njega. Pokazuje svoju reč.
I kad je izrečena smrtna presuda, i kad je počela degradacija, počeli su da skidaju haljine, izgovarali su razna prokletstva i tako dalje, neke ceremonije koje su oni obavljali, i na glavu su mu stavili kapu od papira i tako dalje. I sad, kad su ga poveli na pogubljenje, još jednom su ga pozvali da se odreče svoje vere. I na taj način da će spasiti svoj život. Šta je uradio Hus? I šta će uraditi svi oni čiji su gresi oprošteni, koji prime silu poznoga dažda? Da li će se odreći svoje vere? Neće. Šta je Hus odgovorio? Kakvih zabluda se odreknem? Ne osjećam se nimalo kriv. I kad ga je plamen obavio, Hus je počeo da peva. Je li ovo prirodna stvar? I tako je nastavio. Dok je pevao? Dok nije umro. I još jedan citat i završavam ovdje. Njegovo herojsko držanje kosnulo je čak i njegove neprijatelje. Kasnije i Jeronim je pošao ovim primjerom i završio, ali još jedan citat. Nije on što je. Pogled i želje vekove. Učenici nisu bili obdareni hrabrošću i čvrstinom mučenika sve dok im takva milost nije postala potrebna. Tada se ispunilo obećanje spasiteljovo. Koje je to obećanje? Evo, ja sam s vama u sve dane do kraja sveta. U tom trenutku kad nam je potrebna ta sila, je li tako? Kad hoće, recimo, da nas spale. U tom trenutku Gospod im daje snagu. I oni pevaju i umru za Boga. Mi se nemamo čega bojati. Mi samo moramo verovati Božjim obećanjima. Gospod ima iz svaku situaciju. Dok nemamo potrebu za ovo, nećemo dobiti. Kad se javi potreba, mi ćemo dobiti ovu snagu. I tad je čas umreti za Boga. Ako tako proviđenje odredi. Gospod neka nam pomogne da izvršimo onu neophodnu pripremu. Živimo zaista u ozbiljnom vremenu. Nemamo vremena za gubljenje, a vremena više neće biti. Moja molitva i želja da svi shvatimo situaciju i vreme u kojem živimo i da tako postupamo u skladu sa svojom verom. Neka Gospod blagoslovi sve prisutne i neka nam pomogne da, ako je Božja volja, stradamo za njega. Ja bih voleo. Daj Bože da dobijem tu snagu. Ja bih stradao za Hrista. Bez problema. Gospod neka nam pomogne tome. To je moja želja, molitva za sve vas. Amin. Amin.